Ćao, kako se zove? Ćao, Andreja. Opet i Andreja, reci mi sad ovako, da li devojke odbijaju nevini momci? Ne, zato što nevini momci mora da se uče na iskusne devojke, jel te? Znači tebi da naučiš i od nevinog momka? Zašto da ne, ako sam ja iskusna, on neiskusan, mora da se uči za sljedeću devojku. Jel bi onda naučila mene? Pa, pošto si ti gagi, znaš, ono, možemo tu nešto... Ćao, kako se zoveš? Darija. Anđela. Marija. Helena. Anastasija. Kaća. Tamara. Kaća. Alisa. Da li devojke odbijaju nevini momci? Moje lično mišljenje je da je to potpuno nebitno, tako da... Nebitno ti je da li dečko ima iskustvo ili ne? Nebitno mi je, apsolutno nebitno. Okej, hvala ti, očinu sigurno da ostaviš. A, Darija Miloradović. Da li te odbija kao i dečko nevin? Ne, zašto bi? Ne odbija te? Ne. Nije ti bitno da li je dečko iskusan ili ne? Pa, bitno je, ali kad si... Pa kako je bitno kad te ne odbija? Da. Ali kad si u nekim mlađim godinama, što bi to bilo bitno? Aha, a reci mi... Čudno ti je, jer je dečko možda mlađi. A reci mi zašto devojke odbija kad je dečko nevin? Pa ne znam, možda kao manje iskustva, što si rekao malo pre. Znači manje iskustva, hoćete manje iskustva, okej, hvala ti. Kad si mlađi je okej. Češ im sigurno da ostaješ? Anđela Nojki sve spojeno. Pa da li devojke odbija kad je momak nevin? Takvo ga ne mogu naći. Ne možeš naći nevinog momka. Ne. A reci mi da li bi te to odbijalo možda? Pa nisam sigurna i nisam baš o tome razmišljala, ali mislim da ne bi. Misliš da ne bi, nema veze što nema iskustva. E, sad je to pitanje kad si mi postavio, vrlo bitno pitanje. Znači ipak... Poentiraš dobro. Znači ipak je bitno... Nije bio dobar odgovor. Znači onda je ipak bitno iskustvo. Pa jeste. Znači onda je bitno da ne bude nevin, malo da ima iskustva. E, to mi sad ne sviđa pitanje kako si postavio. Na prvo pitanje je mnogo bitno, a drugo nije bitno. Čim se igram da ostaviš? Ajde, Donja Crta Rašović, Marija Donja Crta. Da li devojke odbija kad je dečko nevin? Ja mislim da će na prvu loptu da odbiti, međutim... A će odbija? Međutim, ako mene subjektivno pitaš, ne bi, zato što smatram da je veza nešto što treba da se zasniva na međusobnom poverenju i neosuđivanju. A, znači to nije bitno, opet dečko može sve da nauči. Apsolutno, apsolutno. Čim se igram da ostaviš? Helen Mostas, a... Da li devojke odbija kad je dečko nevin? Pa, uglavnom ne, ali postoje neke koje bi ga možda još i odbile, ne znam. A što misliš da devojke to odbija? Pa ne znam, možda bi htjela nekog koji je iskusan. Treba im neko iskusan, jel tako? Znači bolje iskusan nego ono što ne zna ništa. To je to. Okej, okay, hoćeš Instagram dostaviš? ANNAA.VV. Da li devojke odbija kad je dečko nevin? Ne. Ne? Znači devojkama nije bitno da li je dečko iskusan ili ne? Pa meni ne. Ne. Možda njoj da. Pitat ćemo posle nju. A reci mi, da li bi više volila dečka koji je nevin ili dečka koji je spavao sa 10 devojaka? Pa dobro, naravno to prvo, ali kao... Znači tog što je nevin? Pa da, ne, ne treba neka ženska roš neki. Dečka koji je nevin ili dečko koji je spavao sa 2 devojke? E pa sad rekao si malo pre 10, sa 2. Pa ajde sad da vidimo. Dobro, dečko koji je spavao sa 2. Znači opet je to malo bitnije, jel tako? Pa ne znam. Ti hoćeš Instagram da ostaviš? Ne. Gagi Donji Crta Vojdinović. Da li devojke odbija kad je dečko nevin? Ne, što se meni tiče, što je čak i poželjno. Čak i poželjno? A što onda drugarica rekao da tebe to odbija? Ne znam, za nju imamo različit ugovor što se toga tiče, tako da što se mene tiče, ako je nevin, to je kod mene znači, veliko. Da li bi više volio da budeš dečkom koji je spavao ono sa, ajde da kažemo, 2 devojke ili sa nevinim momkom? Sa nevinim, jer ako bih rekla sa 2, to se onda kosi sa mojim odgovorom, moram da kažem sa nevinim. A stvarno to mislim. A dobro, ajde, verovat ćemo da je stvarno to misli, tako da hoćeš da ostaviš Instagram. Donja Crta Tamara Luković, Donja Crta. Da li devojke odbija kad je dečko nevin? Ne odbija, ali kao, bilo bi lepo da je iskusan. Znači, bilo bi lepo da nije, ne? Bi lepo, ali kao sad nije, znaš, ono, masno. Znači, kad bi imala ovakvu izbor, da budeš dečkom koji je nevin i da budeš dečkom koji je spavao sa, ajde kažemo, 10 devojaka, ono, baš iskusan, s kim bi pre bila? A kakvu ličnost imaju? Ne, obojica su isti, obojica su top. Obojica su top. Znači isti likovi. Samo jedan spava sa 10 devojaka, a jedan sa 0. Pa taj iz 10, ajde. Taj iz 10, znači ono bolje 10. Okej, hvala ti, hoćeš Instagram da ostaviš? Kaća X, sa 2 C, KACAX. Da li devojke odbija kad je dečko nevin? Pa ja mislim da ne, mislim zavisi, ja mislim samo da u vezi neko treba da bude iskusan, da pomogne drugoj osobi, tako da ako devojka je iskusna, dečko ne mora da bude. Znači ona može ga nauči. Može, pa da, dovoljno da jedna osoba može da nauči. Okej, hvala ti, hoćeš Instagram da ostaviš? Alisha.sanjakov.